i u gledanju raznih predstava i u mnogo toga još, sprečio nas je novi virus COVID-19 koji već više od godinu i po dana parališe čitav svet, ali nije uspeo da pokori i pokoleba mnoge zdravstvene radnike. Nevidljivi heroji koji su bele mantile zamenili skafanderima izopštili su se iz sobstvenih porodica kako bi danonoćno brinuli o pacijentima. I tako je bilo i u Domu zdravlja Novi Sad, najvećem inače u Srbiji i četvrtom po veličini u Evropi. To je prva zdravstvena ustanova koja je tu borbu pretočila u monografiju koju ja imam evo ovde ispred sebe pod nazivom Godinu dana borbe Doma zdravlja Novi Sad protiv korone. E, o tome kako je tekla ta borba, koji su potezi povlačeni tokom pandemije, kakve odluke donošene, o tome ću da razgovaram sa primariusom doktorom Veselinom Bojatom. On je inače hirurg ortoped i direktor Doma zdravlja Novi Sad i gost Uranka. Dobro jutro i dobrodošli i mnogo vam hvala što ste ovde. Hvala. I čini mi se da je važno da ne zaboravljamo, a često zaboravljamo i dobre i loše stvari. Zadesila nas je pandemija. Gledali smo, čitali smo, ali mislili da je daleko od nas i stigla je i na naša vrata. Šta je prvo, se sećate, šta ste prvo pomislili? Pa slažem se s vama. Mi smo generalno gledano narod koji je sklon zaboravljanju. Čim prođe neka nedaća ili neki problem, mi ga se više ne sećamo. Upravo iz tog razloga mi u Domu zdravlja smo od prvog dana rešili da sve to beležimo, pamtimo i da na kraju, posle godinu dana, napravimo tu monografiju. A kako ste beležili i pamtili? To me baš interesuje. Prva knjiga je sastavljena od brojnih naših planova, zatim rešenja, odluka ministarstva, smernica, onda uputstava za samo lečenje. Mi smo više od 15 uputstava za lečenje COVID-a, ne mi, nego sve zdravstvene ustanove. Promenilo se kako su i u svetu dolazili do novih saznanja, otkrića i tako dalje. Drugo, mi smo u toku dana menjali sam način funkcionisanja od jedne ambulante, pet ambulanti do jednog objekta sa 26 timova pod jednim krovom. Tako da, a to smo sve u stvari radili između ostalog i zahvaljujući medijima, novinarima koji su pravovremeno prenosili sve te naše informacije i zajedno smo se našli svi na istom tom terenu borbe za svakog pacijenta, što je i osnovni zadatak primarne zdravstvene zaštite. Meni se dopao vaš uvod i jedan od mojih ciljeva svakako je, pored zdravlja, i to da se vratimo tim nekim našim kulturnim navikama. Ja imam utisak da smo se mi negde spustili koju stepenicu iza, ne mi, nego ceo svet, kulturološki, i da sad treba da napravimo te korake ponovo da bi se vratili, jer smo svi željni takvih stvari. Ali u stvari, ako neko uzme da prelistava ovo što ste vi doneli kod nas, ovo je s jedne strane, a vi me ispravite ako grešim, zahvalnica svima onima koji su učestvovali, prvenstveno vašim kolegama, i čini mi se da neki će reći, pa onog momenta kada položiš zakletvu, ti si dužan da pomažeš, ali si isto tako i čovek. Nisu lekari dužni da rade prekovremeno, nisu lekari dužni da rade više nego što je njihov posao, neki će reći, pa i nisu dužni da rade više nego što su plaćeni. I nakon evo godinu i po dana, kada možemo stvarno malo da odahnemo svi, iako nam najavljaju burnu jesen opet, verovatno i vama, šta kažete svojim kolegama? Nalazite se na čelu najvećeg doma zdravlja u državi i svojim kolegama kažete šta? Je li samo hvala ili još nešto? Pa i ovo moje gostovanje i sva obraćanja i svi neki intervjue koje dajem novinama su pre svega izraz moje nemerljive zahvalnosti svim zaposlenim u Domu zdravlja Novi Sad, a i uopšte u zdravstvenim ustanovama u Srbiji. Ja sam bio svedok za ovih godinu dana da su na mom stolu osvanuli i molbe da se odreknu godišnjeg odmora i da dođu da rade, da prekinu bolovanje, da ne koriste slobodne dane. Majke su ostavljale svoju decu kod kuće da ne bi gubile smenje i da ne bi remetili neki ritam tog rada. Tako da nije to samo Hipokratova zakletva. To je bilo mnogo više od toga. Građani u Novom Sadu, verovatno, ja se nadam da je tako i u drugim gradovima bilo, ja zaista, eto, za svo ovo vreme, kao neko ko se nalazi na čelu takve ustanove,
Ne pamtim da li sam dobio neku ružnu kritiku, sem eventualno neko ko je čekao red, ali to su bile nemerljive pohvale na račun zaposlenih, na njihovo raspoloženje i sve to. Da, vi sad, ovo sam vas pitala iz ugla menadžera. Vi jeste negde menadžer, generalni direktor firme, koja se zove Dom zdravlja Novi Sad. Kako se odužiti zaposlenima, osim monografije, šta radniku jednom pružiti danas? Kako razmišljate da od septembra se ponovo, ne daj Bože, ali šta ako se desi, neki novi talas korone, ako nam se desi neka nova epidemija, kako radnike stimulisati da znaju da ste im vi zahvalni? Pa ja kao prvo, i sama država je mnogo toga učinila. Povećavajući lične dohotke, davajući stimulacije za prekovremeni rad, COVID dodatke i na razne načine država sama učinila da se ti radnici negde osjećaju da neko vodi računa i misli da je zahvalan zbog toga. Da li se to može platiti? Ne može. Ali ovo je bio jedan veliki, veliki, verujte mi, korak napred sve te stimulacije, COVID dodaci i tako dalje. Drugo, postoje razni drugi načini, donacije nekih firmi koje su prepoznale sav taj trud pa su na razne načine pokušavale da olakšaju rad svim tim zaposlenima u COVID ambulantama, COVID centrima. Da, jel će ići na neke odmore ti ljudi? Sada, evo, upravo sam hteo da kažem, danas treba da završimo nekih, što je malo, ali time počinjemo, nekih 10 vouchera za zaposlene koji će ići na neke vikende produšene i tako dalje. I mislim da ćemo sa tom praksom, to je neka akcija koju smo pokrenuli u Novom Sadu, uspeti da dobar deo oni koji rade u Domu zdravlja Novi Sad to i urade. Klinički centri su već dobili takve vouchere od raznih kompanija. E sad i mi iz primarne zaštite, ja mislim da su zaposleni u primarnoj zdravstvenoj zaštiti podneli možda najveći teret, jer je svi prvo bilo na njima i sva borba su u stvari zasnivala na njihovom radu. Pa u stvari, posle nekog vremena kad se malo sve stabilizovalo, nije to baš od početka bilo odmah na zdravstvenim radnicima. Mislim, svi, nadam se da se velika većina seća šta se dešavalo i kako je teklo tih prvih par nedelja. Dakle, onog momenta kada su domovi zdravlja postali taj prvi zaštitni bedem, mesto za trijažu, je bio mnogo olakšan rad klinikama i to je nešto što su govorili direktori kliničkih centara ovde u našem programu. I nedavno je direktor urgentnog centra Kragujevac, dr. Sazdanović, rekao da su otvorili telefonsku liniju za pomoć zdravstvenim radnicima. Je li imaju vaši radnici potrebu za bilo kakvom vrstom konsultacija, savjetovanja, pomoći konkretne? Mi smo od samog početka formirali, pošto u sastavu Doma zdravlja postoji i savjetovalište sa psiholozima i ostalim stručnjacima iz tih oblasti, imali smo 24-časovno dežurstvo naših psihologa koji su pre svega bili na usluzi našim građanima, ali su mogli naravno i naši zaposleni da im se jave. Ja mislim da veliki broj zaposlenih nije imao vremena niti je razmišljao o tome da li mu treba neka pomoć. A sad kad je pao adrenalin? Ali još uvek ima to nekog adrenalina i sad je trenutno i vakcinacija, proces vakcinacije. Kako teče u Novom Sadu? U Novom Sadu mi smo zadovoljni. Mi smo tu nekde oko 50% vakcinisali naših sugrađana sa obe doze i mislim da smo mi na dobrom putu da stvarno... Koliko ima punktova u Novom Sadu za vakcinaciju? Mi u Novom Sadu imamo jedan veliki vakcinalni punkt na Novosadskom sajmu, u tržnim centrima Promenada i Big. Imamo vakcinalni punkt kao autobus, jedan koji kruži, ali imamo, Dom zdravlja ima mobilne ekipe koje obilaze prigradska naselja, gdje je izuzetno veliki odziv. I sa tim mobilnim ekipama smo između ostalog vakcinisali preko 5000 naših sugrađana koji iz raznih razloga nisu u mogućnosti da dođu do vakcinalnog punkta. Znači svako ko nam se obratio, mi smo otišli kući i on je bio vakcinisan. Sada nam je poseban akcenat negde na mlade koji su u početku bili na neki način skrajnuti, jer akcenat vakcinacije je bio na starijim, ugroženim grupama. A pojavili su i brojni tekstovi po štampi, stranoj, domaćoj, o tome da vakcine negativno utiču na reproduktivni sistem mladih, pa su oni tu negde napravili neki odstup. Sada se oni ponovo
pošto su dokazano da nema štetnih posledica, da mogu i od 12 godina se vakcinišu i sada su u sve većem broju i vakcinišu i mladi i u Novom Sadu. Jel vi imate sada i tu savjetodavnu ulogu prema pacijentima da ih edukujete? Koliko ste vi edukovani danas kada je reč o vakcinaciji protiv koronavirusa? Na koji način se vrše te edukacije zdravstvenih radnika? Pa prvo, to je timski rad Instituta za javno zdravlje, kliničkog centra, Doma zdravlja Novi Sad, sa svim službama koje tu postoje. Pre svega tim službama rukovode epidemiolozi i same edukacije potiču od epidemiologa o samim vakcinama i sve ona pitanja koje su najčešće koje pacijenti postavljaju. To su odgovori koje epidemiolozi daju našim zaposlenima, oni dalje u razgovorima prenose našim sugrađanima. Iskreno mi recite, dakle, šta mislite da će se dešavati u septembru? Pa ja mogu da kažem da broj vakcinisanih što je veći, evo mi smo u Novom Sadu poslednja 24 časa imali 50 pacijenata koji se javili sa simptomima koji bi negde mogli odgovarati infekciji COVID-a, od toga je samo dva pacijenta bilo pozitivno. Mi se već nekih 15, kako ne i nešto više dana, krećemo između 2, 5, 7 pacijenata koji su pozitivni. Ako se setimo da smo u decembru imali preko 1500 pacijenata, mislim da smo sad zaista na dobrom putu da ovu priču negde privodimo kraju. Mislim da se i dalje treba da pridržavamo svih onih mera nošenja maske u zatvorenom prostoru, dezinfekcije, distanci i da se naravno vakcinišemo i na taj način ćemo dati u stvari pravi odgovor ili pravu zaštitu imati od svega toga. A slušajte najnoviju vest. Indijski soj koronavirusa detektovan je u Severnoj Makedoniji. To je saopštilo danas Ministarstvo zdravlja Severne Makedonije. Indijski soj virusa detektovan je kod pacijenta koji je smešten u jednoj od privatnih bolnica. Reč je o osobi koja, kako se navodi, boravila u Iraku. On se pre 10 dana vratio iz Iraka, odmah je hospitalizovan i njegovo zdravstveno stanje je za sada stabilno. Ili vas plaše indijski soj? Pojavit će se više vrsta raznih sojeva. Naravno, sama vakcina i sav ovaj period kroz koji smo prošli nam stvara i neki ćelijski, memorijski imunitet. Možda ćemo mi dobiti simptome COVID-a, ali sa vakcinom i sa svim onim što se koristi kao prevencija, sigurno će ta simptomatologija biti na svu sreću daleko blaža. Mnogo vam hvala na gostovanju i hvala vam na svemu. Hvala vam. I pričat ćemo o nekim drugim stvarima, zato što i od četvrtka 3. juna objekat Doma zdravlja Novi Sad na novom naselju je prestao da bude COVID centar i vratio se redovnom radu sa pacijentima i nadam se da ćemo svi moći da se vratimo onim redovnim pregledima koje smo obavljali revnosno pre korone.